Dragi prijatelji, kako ste? Mene nije bilo na LinkTV-u prošle nedelje i već sam počeo dobijem neke poruke ljudi koji su pitali: pa Tiago, gdje je nova epizoda Brazilca sa Balkana, gdje je nova emisija? E pa ljudi, nažalost zbog krize koju je koronavirus prouzrokovao, neće me više biti na LinkTV-u u emisiji Brazilac sa Balkana. Našli su drugog Brazilca, šalim se, nisu našli, ali su ukinuli, eto, prekinuli smo saradnju, a ja rekao što da ne nastavimo da se družimo ovdje na mojim kanalima. Danas se šetam po Kamenoj gori, planini na koju dolazim svake nedjelje od kad je proglašeno vanredno stanje, i ovo mjesto po meni bajkovito me prosto tera na neko razmišljanje o životu, o nekim dubokim temama, pa sam rešio danas da delim s vama tri lekcije koje sam naučio tokom pandemije COVID-19. Prva lekcija je da koliko god da je teško, moramo uvek da se trudimo da imamo neku ušteđevinu. Znam ljudi, život u Srbiji nije idealan, male su plate, pa sada ne krenem. Ali oni koji su se trudili makar nešto malo da odvoje sa strane svakog mjeseca, danas su u mnogo boljoj situaciji nego oni koji nisu to radili. Ja vidim neke moje prijatelje, neke poznanike koji su ostali bez posla i bukvalno nemaju od čega da žive. E, to mi prosto nekako daje znak da je pravi put taj gdje mi, koliko god da malo odvajamo, mi treba to da radimo svakog mjeseca pomalo. 1000 dinara, 1000 dinara, to dugoročno znači, i potrudit ću se da što više štedim u narednom periodu. Druga lekcija leži u svestranosti. To je teška srpska reč, svestranost, koju sam naučio vrlo brzo kad sam došao da živim u Srbiji. Jer tada nisam znao od čega ću uopšte da živim, nisam imao posao, nisam imao nikakve veze. I onda sam znao da treba da se angažujem na više strana, da iskoristim što više svojih veština u raznim oblastima da bih mogao da napravim nešto od čega mogu da živim. E, to se pokazalo kao jako bitna stvar u ovom kriznom periodu, jer oni koji su svestrani, odnosno oni koji imaju više veština, koji ih iskorišćavaju u više oblasti, na više načina, oni lakše prođu kroz ove situacije. U ovim kriznim vremenima, što si svestraniji, to su manje šanse da budeš u problemu. Treća lekcija koju sam naučio je da nema ništa dragocenije od pravog prijateljstva. Ili što vi Srbi kažete, u nevolji se poznaju junaci. Jer vrlo lako možemo da imamo puno prijatelja kad imamo i pare i posao i sve što želimo u životu. Ali u nevolji pravi prijatelji su oni koji nam pružaju ruku kada se svi drugi udalje. Pravi prijatelji su oni koji nam pružaju pomoć kad je najpotrebnija. Ja sam za vreme ove pandemije video ko su mi pravi prijatelji i to mi je nenormalno drago, i zato ću se i ja isto truditi da budem dobar posle ovoga onima koji su meni pomogli najviše kad mi je bilo potrebno. To su tri lekcije koje sam naučio, a uz to nikad nisam više cenio to što sam zdrav, živ i to što smo svi zajedno pobedili prvi talas koronavirusa. A šta ste vi naučili za vreme ove pandemije? Ostavite u komentarima, bit će mi drago da vas čujem, da onako da se družimo. Nastavit ćemo ovo, nadam se, u narednim nedeljama, pa se gledamo na sljedećim videima. Ćao!